Dobar dan. Dobar dan. Ja želim vam prenesem jedan utisak Piroćanac, brigu za vaše zdravlje, ali da vam kažem da je velika briga i ljudi iz menadžmenta, s obzirom da su vaša tri radnika poslata za Nemačku kako bi se stanje što pre popravilo. Ja sam došao da vas vidim i da vas pitam kako ste. Dobro sam. Dobro. Moglo je da bude i gore, ali dobro. Znači, ovo troje su malo lošije prošli, pa ja sam dobro što se mene tiče. Koje povrede imate? U pekotini malo. Po licu vidim? Pa po licu, rukama, nogama, pomalo, nije strašno. Jel imate bolove? Ne. A u onim trenucima kada vas je zahvatila struja, vatra, ne znam šta je bilo. Je li bilo bolova? Kako ste se osjećali? Pa nije bilo bolova. Ko vam je tu prvi pomogao? Pa ja sam, da kažem, najbolje prošao, tako da nije bilo toliko potrebe da neko pomaže meni. Pomagali smo ovim drugima. A čime, kažu, vodom, šta se... Pa gasili smo aparatima, malo rukama, malo bluzama i tako. Svi ste juče prebačeni ovde i doktorka iz Niša je pohvalila osoblje Pirotske bolnice za kompletnu brigu i prema vama, ali i prema vašim kolegama koji su bili prvo u Nišu, a sada već u Nemačkoj. Jeste. Ovde ste, da tako kažem, pod negom i pod velikom brigom. Tako. Bolje osjećate? Bolje. Kako se zovete? Saša Vilković. Jel imate porodicu? Imam. Su dolazili da vas obiću? Su ljudi iz Tigra takođe dolazili? Dolazili su svi, ja. Recite mi, na kojim poslovima radite? Koliko godina radite u Tigra? Radim kratko, godinu i po dana. Poslovima održavanja. Da. Dobro, inače sad ste... U redu. Dobro. Drugi kolega? Kolega je na previjenju trenutno, ovaj drugi. Ovaj treći? Treći je tu, u susednoj sobi. Kada očekujete da idete kući? Za par dana, ja se ne. Imate decu? Imam, sina malog, 4 godine. Jel bio sina? Nije. Suprug je bila? Dobro, ja vam želim što pre da izađete, da se vratite posla. Hvala. Život je čudo. Sve najbolje vam želim. Hvala.